Evo danas na meniju, dragi mi ljubavci, kupus. Jebi ga, sijalicu nešto, ode mi crkla sijalica i sad moraš da kupiš i sijalicu. Pa nema, to ti je. Život je to. Ma, jebi ga, čekam da odem svoje planete. Na neku bolju. Te, ovdje sam već pio. Ne možeš ti da se boriš. Ja sam uradio koliko sam mogao, ne možeš ti tu. Tako, e sad. Nije ti lako. Za današnji dan kupus. Dragi moji YouTubeovci, kupus sa nekim mesom, malo luka, šangarepa. To je to. I to se krčka.